Stevo, ostavi to. Slatkiši goje, a moramo i da radimo. Šta voliš sem slatkiši? Ja volim da idem u pozorište, ali zbog sve veće zauzetosti i zbog putovanja i svog posla, sve manje imam vremena za to. A neki sport? Volim da igram i bilijer, ali nažalost za to treba malo poveća ekipa, par prijatelja koji također moraju da imaju vremena. Nema više vremena za bilo šta. Nema vremena. Aj. Dobro, nemoj da se ljutiš, ljudi danas brzo žive, nema se vremena. A šta ti još interesantno, jeli? Također mi je interesantna i kuglana, ali također je potrebno nekoliko prijatelja i teško se dogovorimo da se sastanemo svi zbog velikih obaveza koje imamo. Onda se bavi atletikom, mani se ekipnih sportova. E, ovo do sad je skoro neizvodljivo, čovječ. A gde onda voliš da ideš? Evo, sad ćete vidjeti gde ja najradije volim da odem. A, izgleda da voli da trči u stepenice. E, super sport, sem ako se penješ u stepenice u Beograđanci. Da, čuti, dobro, ove su kratke. Hoćeš i unutra? Hoćemo ako je ženska slačionica. Ovo je naravno muška slačionica. E, šteta. E, aj požuri pa da svratimo i do ženske. Da, javili su restrikciju struje pa da požurimo, znaš. Inače nećemo ništa vidjeti. Sad ćemo malo zagrevati. A, vidiš, poslušao nas je. E, čim je čuo za žensku slačionicu, odmah je ubrzao korak. Pa dobro, i on je od krvi i mesa, vidi ga. Ala, trči kao da je video Pamelu Anderson. E, odmori, brate, pa nam reci nešto o hobijima. Ja imam puno hobija u životu. Međutim, odlučio sam danas da vam pokažem ovaj, jer u zadnje vreme njega najviše volim. Najviše volim da dolazim u teretanu, zato što me ispunjava jako prija mojom organizmu. Posle dugih putovanja, noćnog rada, neprospavanih noći. Danas ne radimo grudi, benč za grudi. A, ja mislio da je Bruce Halter za grudi, a? Ajde bre, samo na to misliš. A što se drži ovako, stidi se, a? E, vidi se da ti češće posećaš restorane nego teretane, a? Ajde, Stevo, odgovori na nagradno pitanje. Eto, odgovor je tačan da ja najradije idem u teretanu.